ovdje krajem da snimam. Uglavnom, javi se. Dobrodošli u novi video. Lajkujte, šerujte i subscribe-ite. Zavratite me na Instagramu. Ovdje. I uglavnom, razmišljala sam da li ovo da snimam. To je da li sada počnem ili kao kad bude kraj. Šuškaš mi. Uglavnom, zanemarite se i haos i žuškanje, ali uglavnom mi smo juče bile kod nutricioniste, zato što zbog zdravlja smo morale da krenimo. Znači, bude li neko pisao nisi debela, blokirat ću ga, stvarno sam morala da krenem i uglavnom plan je da snimam sve to, što god, taj proces, iskustvo. Mama, to kad krenem i drnda... Izvinjavam se. Ovo smo krenule, tako da možda vam i sutra krećemo zvanično, pa ćemo se ujutru izmeriti i sve. I možda snimiti kako izgledamo. Da li ti imaš nešto da kažeš? Poželite nam sreću. Kako izgleda dan pre? Pre nego što krenemo, a šta će za večeru? Pa palačinke, tlane, slatke, sve moguće, a od sutra smo drugi ljudi. I evo ga prvi dan. Uglavnom, gospođica je oprala kosu i danas snimam zato što tek počinjem. Za početak pijem, kako se zove, Aronija. Dođi mama, gdje je ona Aronija? U frižderu. Dobro, znači nju razblažim u... Ovako izgleda. U 150 ml mlake vode i to pijem zbog krvne slike i gvožđe i treba pijem čaj. Kako se zove beš onaj čaj? Ovo pijem dve nedelje, a taj čaj samo pijem tri dana, ne mogu da se setim kako se zove, ima neki čudan naziv. I uglavnom sad ću prvo to da popijem, a onda ću vam snimiti doručak. Hoćeš ti da kažeš šta si ti jela? Ja sam jela barena jaja, krastavac i hleb. Njen doručak je bolji od mog, ali nema veze, ajde. Sad ćete vidjeti moju. Ne, jedu ovog soka. Soka? Uglavnom treba pijemo litar vode, litar čaja. Ja to ako ne popijem za nedelju. Limunade ili grejpa, naranđa, što god. A uglavnom mi smo tek počele. To jest, ja još nisam ni počela, ona je počela pre 2 sata i ona već kuka. Strašno. Evo ga, čaj od Vjerka. Znači sad čekam da se napravi. Prvo pijem njega, pa Aroniju, pa tek onda doručak. Eto koliko moj dan tek počeo, već sam popila litar tečnosti, se nisam još nijela. Trepavice su mi nove, pogledajte na što liče. A bile su jako lepe kad mi ih je uradila. Kosu moram da osušim jer imam na posao za pola sata, ali sad odu da jedem, pa se vidimo kasnije. Ovako izgleda moj doručak, ovo su vam cheesecake sandwichi. Njam, njam, njam. Imamo ove tikvice. Ovo tikvice. Sa majčinom dušicom. Sa majčinom dušicom. I imamo ovdje piletinu. Mislim, snimit ću vam i ručak i večeru, ali uglavnom to je to. Evo ovako, što se tiče ručka, odmah da vam snim pre nego što krenem. Tu imamo piletinu, iceberg i tikvice. To je ono što sam vam pokazala. Za gramažu ću pisati, ali svakako to je individualno, recimo meni mami nije isto. A večera je zdrava cezar salata. Ima piletina, paradajz, iceberg i malo senfa. I to je to. To je za prvi dan. Da, užina je jabuka i badem. To sam zaboravila da kažem. Danas je dan 2. Evo me na terasi, pijem limunadu. Već sam doručkovala. Ubacit ću sliku. Za ručak i večeru je riba. Pogledajte vi na što liče moje lice i moji podočnjaci. Ja sam jako umorna, a bukvalno umorna. Ne mogu u sebi da dođem, a spavam dovoljno. Stvarno spavam. I što se tiče ovako ove tečnosti, idem u WC na 5 minuta i toliko se suzdržim, tako da to je jedino što me smara, jer kao na poslu, ukolno me sramota da imam toliko u WC, ali dobro, šta da se radi? Današnji gospodin ručak ima riba, iceberg i blitva sa čijom. Mala čijica. I dobrodošli u treći dan, jej! Radila sam trening Milice Budimir, a bože Janke Budimir, gledala sam neki live na Instagramu, bukvalno
Nije bilo teško, ali sam sva mokra. Očekivala sam malo teže, ali nema veze. I sada ću da se tuširam. Ovo je neki kao vlog i prva nedelja ishrane, utisci i tako to. Pregladna sam, jedva čekam da jedem. Otvorena mi je terasa pa se zvuci čuju. Vidjet ćete šta danas jedem. I juče i preključe. To je inače, kao što sam već rekla, ponavljam ovo 100. put, to je individualno. Na osnovu mog organizma i svega, tako da nemojte... Mislim, možete i vi tako da jedete, ali nemam pojma da li će vam pomoći. Sigurno hoće, jer je sve zdravo i šta znam. Ali, bila sam gladna uveče i razmišljala sam se, pošto sam kao da se jede uveče neki obrok. Tipa 60 grama tunjevine mogu, ili jedno jaje i belance, tako nešto. I kao, ma neću, izdržaću. Izdržala sam. Imam nešto ovdje bijelo. Sad čekam, sve mi znovi, sorry. Čekam da mi se ohladi čaj taman dok sam trenirala, pošto moram prvo to da završim. I danas mi je poslednji dan da pijem čaj od Virka, ostali dana pijem samo Aroniju. Tako da vidjet ćemo kako će to ići. Što se tiče treninga, juče nisam trenirala, preključe sam isto radila neki od Milice, bože od Milice, uporno to govorim. Od Janke trening, kardio, a danas sam radila noge, a sad odoh. Spremam dva jaja i jednu belancu i to je bez ulja. I uz to imam jednu papriku i dva parčeta hleba. A za to vrijeme, evo ga ovdje, tu sam mućkala, ovdje mi je ostalo žumance. Za to vrijeme ću da pijem Aroniju ovdje, toploj vodi. Ovdje mi je paprika, a ovdje je dvije kruške imam za užinu koje ću ja jesti uz doručak. E, ovako, ovo vam na kraju snimam i ubacujem da bi malo kao detaljnije objasnila. Još uvijek nisam editovala video, otvorena mi je terasa. Pa ne znam šta sam pričala, šta ne, ali sad hoću malo više da objasnim. Rekla sam već da sam išla kod nutricioniste zbog zdravstvenih razloga, ne samo zato što ja hoću da smršam i slično. Danas je 8. dan. I ubacit ću vam sliku ovdje prvog dana kilaže i današnjeg dana. Naravno, ja sam prije nego što sam krenula, tipa 10 dana, baš jela užasno. I ugojila sam, to jest, imala sam oko 59 kila ono, pre 3-4 nedelje. I onda sam se opet nešto tu ugojila, sve u krug klasika. Tako da mislim da mi je sad samo to spalo i voda, prve nedelje se najviše izbacuje voda. Također, ubacit ću vam ovdje sliku jelovnika. Nedelju, ali to je naravno, i ovo sam već 5 puta rekla u videu, ali to je sve individualno. Naravno, inače pogledajte krevet. Ostale su mi torbice i to sad moram da rasklonim. Možete vi naravno tako da jedete, ali ja ne mogu vama kažem da li će vama to pomoći. Večeras sam išla sa Natalijom i Milanom u Milki i uzela sam 2-3 zaloga ja Milanove palačinke i jebi ga, šta da radim. Ljudski je grešiti. I što se tiče ishrane, da li mi je teško, nije mi teško, nekako i ono što ne volim sam zavolela, da tako kažem. Tako da, okej mi je. Danas mi je počela, znači, druga nedelja. Drugu, treću i četvrtu nedelju neću vam snimati kao posebno, kao što sam ovu snimala. Snimat ću neke videe vezane za ishranu, fazonu, šta jedem u toku dana, pravim tipa 3 doručka, 3 ručka, 3 užine i slično. Mislim, kapirate. I tako neke slične stvari. Mama je isto smršala nešto malo manje od mene. Ali ona je u poslednjih par mjeseci baš dosta smršala, baš se vidi razlika. Pogotovo od prošle godine. Ne znam da li ovo detaljnije malo da objasnim, ali ja sad nemam pojma što treba pričati. Klasika, ne smijem da jedem ništa slatko. Ne smijem da jedem iz pekare, alkohol, sokove, ne smijem da jedem krompir, kukuruz, banane, ne smijem da jedem ništa što ima visoki glikemijski indeks, ali sam se zbunila, ne smijem mlečno,
To je, smijem samo tipa elasir i tako balans jogurt. Malo mi se skrivila kosa jer je jako vruće. Šta još? Ne smijem. Ne znam. Isto tako ne smijem tipa dinju, mada dinju ni ne volim. Najizbunjenija osoba ikada. I u subotu sljedeću, znači danas je subota, u sljedeću subotu idem i na kontrolu, gdje će ona da me meri i da vidimo. Nije toliko bitno da se smanje, da osjećam da ljudi koji prolaze čuju mene kako pričam. Nije toliko bitno da se smanje kile, koliko je bitno da se smanje masti kojih ja imam previše. I što se, da, setila sam se. Što se tiče treninga, i to ću sad da vam ubacim, to jest mogu da vam pročitam kako sam ja trenirala prethodnih dana, jer sam ja to zapisala. Radila sam jedan trening od Janke, znači Janka Budimir, kardio, to sam radila prošlu subotu, pa sam onda radila u ponedeljak za noge, isto njen trening. Utorak sam radila samo Chloe, 10 minuta stomak. U četvrtak sam radila od Martine Boss, to sam bila i na Instagram stavila isto za noge. Ne, to je u sredu bilo, u četvrtak nisam trenirala. Ni u petak nisam trenirala, to je bilo juče. I danas sam radila od Katarine Peruničić trening, ali nisam ceo odradila jer nisam imala snage. Odradila sam 2 od 4 serije, ali planiram da se vratim u teretanu, planiram više da treniram, da se više... Nekako, ne znam kako to da objasnim. Ja obično budem onako fazonu da, to je to, mislim ne dijeta, nego kao sad ću da poštujem. Sad trenutno nemam takav osjećaj, mislim nije da ja nemam volju, ali nekako fazonu sam, meni se jede. Ali dobro, valjda će me proći. Šta da radim, moram. Tako da mislim da bi to bilo to, pišite mi šta vas zanima, šta želite da snimam, ako nešto nisam rekla. Meni ovo, ne, to je senka. Mislila sam da mi fala trepavica. I to bi bilo to. Mi se vidimo u sljedećem videu.